Na mail 150 rešenja obratili su nam se stanari ulice radnih akcija u Železniku sa molbom za pomoć. Oni se svakodnevno suočavaju sa strahom da će ostati bez krova nad glavom. Zidovi u stanovima i hodnicima decenijama pucaju, pa njihova zgrada nije bezbedna za život, a do sada su sami pronalazili načine da spreče urušavanje. Svakog jutra kada otvore oči, pogledi stanara ulice radnih akcija odlutaju na sve veće i brojnije pukotine na plafonima i zidovima. I mi smo emotivno vezani, ja lično, za Železnik. I kada pogledam sada ovu zgradu, kako je sva napukla, kako može da se svaki dan sruši, ja sam tužna. Ja sam jako tužna i emotivna i to je meni krivo. Zgrada nema ceo temelj, ima deo, samo uglavnom je na zemlji. Na zemlji. To je cijelo naselje tako. Cijelo Železnik je tako. Ovo radničko naselje. Ne računajući ove nove zgrade koje su se kasnije zidale. U svim stanovima pucaju i noseći i pregradni zidovi, dok se stepenište za ulaz u zgradu polako odvaja. Posebnu brigu stanari imaju kada su vremenske neprilike koje dodatno nanose štetu. Pa evo malo pre mi unuk poslao poruku da li u Kruševcu, Kraljevu zemljotres. Znate, to je relativno blizu. Ovo, kažem vam, danima sam očekivala da ujutru kad ustanem da mi onaj deo zida oko prozora u parku. Pre 4 godine su stavljene one pločice i to je sve rađeno. Rekao vam je sin, on je stavio uglove mrežice. Inače, mogli ste čitavu šaku da provučete kroz sve kotine. I sve je to popucalo, ali stvarno izgubili smo svaku nadu. Mi smo došli ovde 85. a već 90. Znači, renovirali smo taj stan, pošto smo došli u stari stan. Već 90. su počele prve pukotine baš u našem stanu, jer naš stan je na samoj ivici. Drugo, svi podrumi su ispod našeg stana, tako da mi i to malo temelja što ima nije dobro urađeno. Drugo, pogledajte, naša zgrada klizi ovako. Građevinski inženjer videla i rekla da smo životno ugroženi. Mi smo opet u našem trošku sređivali naš stan. Možete da dođete da vidite, ponovo se pojavljaju pukotine kao da ništa nismo uradili. To je bilo ovako da se mimoilaze, da vi prosto možete da, malte ne, da vidite ulicu od pukotina. Oni isto tako stalno nešto krpe. Svi nešto krpimo i u iščekivanju da nam neko pomogne. Zgrada iz 1948. godine više nije bezbedna za stanovanje. Pucanje se poslednjih godinu dana značajno pogoršalo, a Mirjana, Ida, Dragica i svi drugi koji decenijama žive u Železniku čekaju na rešenje. E sad, da li za ovaj problem sugrađana iz Železnika postoji adekvatno rešenje? To ćemo da saznati od Teodore Todorović koja je pratila priču. Teodora, ti si kontaktirala nadležne službe i da li si dobila neki odgovor? Miro, ja sam kontaktirala prvenstveno opštinu Čukarica. Dobila sam odgovor, uputili su me na Sekretarijat za urbanizam i Sekretarijat za inspekcijske poslove, nadzor i komunikaciju. Upravo oni su mi poslali saopštenje koje ću sada pročitati. Građevinska inspekcija je izvršila inspekcijski nadzor na predmetnoj lokaciji i tom prilikom je utvrđeno da postoje pukotine na objektu i da bi bilo potrebno uraditi projekat sanacije i izvršiti samu sanaciju objekta. Takođe, neophodno je prethodno angažovati veštaka građevinske struke koji bi na nesumnjiv način utvrdio stepen, obim i uzrok oštećenja sa predlogom mera za otklanjanje istih. Ovo je saopštenje Sekretarijata za inspekciju. Mi ćemo svakako pratiti ovaj slučaj. Sada je potrebno da veštak dođe na pomenutu lokaciju u Železnik, ulicu radnih akcija 50 i 52, da vidimo da li će pronaći pravo rešenje za naše sugrađane.